11. jula obeležava se dan sećanja na žrtve genocida u Srebrenici. Danas pitamo građane i građanke Novog Pazara šta oni misle, zašto je važno obeležavati ovaj dan. S obzirom da je dan sećanja na žrtve genocida u Srebrenici, pa da vas pitamo samo da li mislite da je važno obeležavati današnji dan? Kako nije, bre, pa to je... To mora da bude važno. To kome nije važno, bruka i sramota. Zbog čega mislite da je važno? Pa zbog čega? Zbog mnogi stvari. To se desilo nešto što civilizacija ne pamti. Bruka, sramota. Da li ste vi nekad posetili Srebrenicu? Nisam. A da li biste imali želju? Imao bi. Morat ćemo to da odradimo. Pa da se ne zaboravi taj genocid, da ljudi znaju šta se desilo, da se pamti. Eto i da se ne zaboravi. Da li ste vi nekad posetili Srebrenicu? Imao sam nameru, ali desilo se i nisam. Do sad nisam posetio. Znači, želeli biste svakako? Mnogo. I posetit ću obavezno. Pa mislim da je važno pre svega zbog toga što su tamo bile žrtve velikog nasilja. Mislim da treba da obeležavamo taj dan jer pre svega time ćemo dati svijetu zapravo kako je bilo tamo, šta su radili nad našim majkama, nad našim braćom i sestrom koja su tamo živeli. I mislim da je mnogo značajno da se taj dan obeležava kako ovde, tako i u svijetu. Da li ste vi nekad posetili Srebrenicu? Nisam, ali bi imala želju. Treba se obeležava, kako ne treba. Pa, kako svi znamo zbog čega, nebitno gdje je, da li musliman, da li ovaj, koje vere, razumeš? Ne treba da se to tako nešto dozvoljava, razumeš? Da li ste vi nekad posetili Srebrenicu? Nisam, nisam. A da li biste želeli? Bi, što jok. I otac mi je bio davno, ali sad ne moram. Sine, politiku ne pratim, vesti ne slušam. Pa mislim da je važno da se obeleži današnji dan, eto toliko. Pa šta znam, to je genocid koji je cijel svijet upoznan s tim da, i treba da, ovaj, da se obeležava, da bi se narod posjetio toga, da bi ovaj, i generacije mlađe shvatile poslije da bi se to organizovalo, da se nastavi i dalje. Tačno. A recite nam, zašto mislite da je to važno sa drugog aspekta i da li biste vi nekad posjetili možda Srebrenicu ako već niste? Pa inače sam bio. Bili smo, prije dvije godine smo bili, obišli smo baš Nezareve tamo i gdje su stradali ovaj toliki narodi, baš smo povodom toga išli. Važno, važno, važno. Zbog čega mislite da je važno? Eto, da pomognu narod, toliko namukuje sve da pomognu Bogom. Da li ste vi nekad posjetili Srebrenicu? Nisam. A da li biste posjetili? A bi je posjetio, bi je, hoću ti. Jedan krupan događaj se desio na području Balkana, Evrope, ja bih rekao i sveta, to je 11. jul. Taj dan je obeležio mnogo toga što mi rečima ne možemo reći. Stradala je naših blizu 10.000, po nekim podacima i 10.000 celih u Srebrenici. To su neljudi uradili, ne možemo njima reći da su ljudi, čim su tako nešto odradili. Bebicu, ženu, omladinu, stare i nejake su postreljali, a među njima nemamo vojnika. To što mnogi pokušavaju da obeleže, da omalovaže taj događaj, onda svetska organizacija, Ujedinjene nacije su donele i deklaraciju Srebrenici. Mnogi bi to da omalovaže, da negiraju, da jednostavno se ne priznaje. A gde smo našli zločinca ili delikventa koji priznaje svoje delo? Ja, koliko znam kao pravnik, veoma malo takvih ima, gotovo ni malo. Svi negiraju svoje zlodela. I nešto što je jako važno, bitno, to je da naši mediji to proprate, ne daju da se zaborave ti događaji, ali ne da pozivaju na osvetu, jer sa osvetom smo se razračunali, već da se ne zaborave imena stradalih i oni koji su ostali u bolu do kraja života.
Generalna skupština Ujedinjenih nacija u maju ove godine usvojila je predlog da je 11. jul Međunarodni dan sećanja i obeležavanja genocida u Srebrenici 1995. godine. A osim kod nas, ovaj dan obeležava se u celom svetu. Za Konekt televiziju, Neira Hadžalić.